Bio jednom jedan uobražen čovek koji je voleo da ima lepe stvari kao i životinje. Jao, baš sam lep. Jednog dana je kupio malog papagaja kojeg je držao u kapalogu. Papagaj se zvao Rade jer je znao da nasmeje i pruži radost svom vlasniku i drugima. Što rade pilići u kafani? Ne znam, šta? Pilići piju, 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 piju. Vremenom Rade postao uobražen i skledan, baš kao i njegov gazda. Pošto je od malena bio u kavezu, on nije znao šta znači letiti. Tako jednog dana mu je došao mali vrabac na prozor sobe u kojoj se nalazio njegov kavez. Ćao, čao, ajde malo sa nama da se igraš. Neću da se prljam bez veze. Ja volim kada su mi šarena perja čista. Šta? Pa nećeš se isprljati u vazduhu dok letiš. Igra mi se gazošne vije. Dođi. Leteti? Da, leteti. Vidi mene, vidi. Nažalost, Rade nije mogao da izađe iz kaveza. Samo je čutljivo gledao kako druge ptice lepo lete i kako se igraju. Od onda on je samo maštao letenje, te zbog toga nije imao volje da zasmejava svoga vlasnika i postao mu je dosadan. Rade, pa reci nešto, barem da znam da još uvek možeš leteti. Meni ne treba nešto što nije veselo, lepo i funkcionalno. Ja želim sve da bude savršeno poput mene. Žao mi je, Rade, ali ne trebaš mi više. Tako ga je vlasnik izbacio iz kuće, ne mareći šta će biti sa njim. Na sreću, vrata od kaveza su se otvorila, pa je Rade mogao da izađe. I odmah je probao da leti. Međutim, samo je znao da hoda i skakuće. Zbog toga su mu se druge ptice smejale. Ne zna da leti. Kako smešno izgleda neka ptica koja hoda. Ćutite, znam da letim. Samo sad neću. Prljav je beton i malo peskovit. Pa ću krila da isprljam. Da, kako da ne? Ma koga ja lažem? Ne mogu da poletim. Ne znam kako. A ne smem pitat nikoga da me nauči jer... Šta je ovo? Kakav je ovo poster? Tu piše da poletimo od sreće. To je to! Otići ću do karnevala i tamo ću uspjeti da poletim. Kako sam se lažljiv. Pokazat ću ja tim pticama. Ko se zadnji smeje, najslađe se... Glupi kamenčić. Na putu do grada je sreo jednu vranu, koja je želela da ima makar jednog prijatelja. Ali zbog izgleda i ružnog glasa, niko nije htjela da se druži sa njim. Kra! Wow! Kako si lep i šaren! Ej, kako se zoveš? Gde ideš? Mogu ja sa tobom? Jeste, znam da sam lep i znam da imam lepe šare, a za ostalo ne treba da te briga. Ostavi me. A zašto si sam? Ne bi trebalo da budeš sam. Ja te ne diram, ja samo razgovaram sa tobom. Moje ime je Garo. Zašto mi ne kažeš tvoje ime? Sigurno je veoma lepo, baš kao ti. Da li ti uvek ovako puno brbljaš? Ne, ja više volim da razgovaram, ne da brbljam. Dobro, radi šta god hoćeš, ja sam krenula. Poći ću ja sa tobom. Ej, a zašto ne letiš? Brže ćeš doći tamo gde si pošao. A gde si pošao? Ako te baš toliko interesuje, idem do karnevala. O, karneval! Čuo sam da je jako lep. A što ideš tamo?
gledaj svoja posla. Posla? Pa ja nemam posao. Sve sam uradio što je trebalo. Ej, što ćutiš? Pa ti si papagaj. Ti bi trebao puno da pričaš i da budeš vesel i da letiš. Zašto ne letiš? Ej, čuješ me? Garo je Radeta toliko gnjavio da je Rade pobesnio, pa mu je konačno sve rekao. Ne znam da letim. Cijelog života sam bio u kavezu i zato idem do karnevala da naučim da poletim od sreće, pošto sam bio tužan zbog ovoga, da vlasnik me izbacio, a ne treba mi još jedna ružna, dosadna vrana koja mi kvari lep izgled. Znam da puno pričam i znam da sam dosadan, ali samo zato što sam ružan ne znači da sam loš i da nisam dobar drug. Zato se nijedna ptica ne želi družiti sa mnom, jer sam ružan i imam ružan glas. Nisam znao da si sam. Jesam, stalno, ali možda je to i okej. Vidim da se ti dobro snalaziš sam, pa srećno. Nadam se da ćeš brzo stići do karnevala da bi naučio da letiš. Odoh, da ti ne smetam. Čekaj! Ajde da me otpratiš do karnevala. Jao, hvala! Vidjet ćeš, neće ti puno smetati, samo te otprati mi. Molim te, malo pauziraj sa brbljanjem. Dobro, ali ja pričam. I tako su zajedno išli do grada, gde, iako Rada nije hteo da prizna, su se malo zbližili kroz ovaj njihov razgovor. Kako su se približavali gradu, videli su vatru. Garo, pošto je leteo, malo se previše približio vatrometu i povredio je krila, pa je pao usred karnevala gde je bilo puno ljudi i pokretnih pozornica. Garo, pazi! Vidim, ali ne mogu se pomeriti. Peče, boli. Garo, poleti! Ne mogu. Rade je jurio, skakao, mahao krilima, samo da dođe do Gare i da ga spasi. U tom zaletu on je uspeo da poleti i spasi Garu. Šareni papagaju, poleteo si. Ali zašto si mi pomogao? Mislio sam da sam dosadan i da voliš biti sam. Tebi ne treba ružna brvljiva vrana, što sam ja. Garo, možda si ružan i brbljiv, ali si mi ti prvi i iskren prijatelj sa lepim šarenim srcem. Hvala ti što si bio uz mene. I da, zovem se Rade. Hvala, Rade. Konačno smo se lepo upoznali.